pred vama je još jedno putovanje bulevarom. Dobrodošli. On je glumac drugog plana i čovjek prvog. Zato je zasluženo u prvom planu čak i kada sebe izbaci iz kadra. Smatra da uvek treba pobeđivati sebe i naučiti da se uloge ostave na sceni, a da je van nje najvažnije nositi ulogu čoveka. Često je u životu bio strpljen, spašen i to mu je mnogo pomoglo da shvati logičnost scene i nelogičnost života. Zato mu je miran san mnogo važniji od tantijema i nagrada, a uspeh meri ne brojem uloga, već njihovim kvalitetom. Zna cenu iskrenosti, plaća je galantno i sa zadovoljstvom, jer tako čuva dostojanstvo. Siguran je i samouveren, ali sebe kritikuje surovo i glasno, kada zatvori vrata i nađe se licem u lice sa suzama. Temperament mu je brz, narav blaga, karakter jak, talenat autentičan. Životna priča osenčena vezom dve boje koje čine treću. Boju njegove sreće koju će nam otkriti u ovoj emisiji uz niz drugih nijansi koje čine njegovu ličnost, stvarnost, umetnost, gotovo sve. Njegov alter ego je dečak koji veruje u velike snove, ne plaši se od vetrenjača i zna da je mnogo važnije pobeći u bajku nego na naslovnu stranu. Radost ga vodi napred, emocije pokazuju put, realnost ga prati. Sve što ih povezuje i što čini suštinu ovog čoveka saznaćete u priči koja je pred vama. Dobrodošli u emisiju Bulevar. Predstavljamo vam Ljubomira Bandovića. Gledate Bulevar. Ljubomir Bandović je izuzetno kompleksna ličnost, čovjek koji na poseban, ali realan, izoštren i izdefinisan način doživljava život, sebe, svoj dar, najizraženije sfere svog karaktera i senzibiliteta, svoje emocije, sve što doživi, proživi i osjeti, sve što uspe ili pogreši. Vrlo temeljno, jasno i konkretno opisuje većinu stvari, čak i one najličnije i najdublje misli, doživljaje i osjećanja, odluke i iskustva o kojima vrlo slikovito govori. Slojevitost njegovog talenta i specifičnost karaktera nisu mu oduzele prirodnost, jednostavnost, spontanost i lični izraz. Uspeo je da pronađe meru koja mu pomaže da i u privatnom životu i u profesiji pruža najbolje od sebe. I konstantno traga za tom ravnotežom, ne želeći da pre vremena nauči i sazna sve. To ga vodi napred, veoma zanimljiv i neuobičajen stav koji nam već na početku priče otkriva mnogo o njemu. Mislim da je važno tražiti taj balans. Nisam siguran da smo u mogućnosti da ga baš pronađemo sad dok smo živi. Važno je imati ga u svesti, težiti ka njemu i, kako se to kaže, sezonski, basketaški, pomerati procenat šuta. Biti bolji, naravno, sa padovima, ali svaki naredni trzaj najviše mora da bude jači. Nisam siguran da bih i voleo da znam neke tajne pre posljednjeg uzdaha. Mislim da bi voleo negde na samom kraju da saznam nešto što čini životom život i što mu daje smisao i tako dalje. Tako da s tim u vezi verujem u traganje za svim tim, ali ne verujem u ostvarivanje svega toga, jer ipak je, što bi rekli, duševan posao. Dosta se radi unutra. Sve to što publika vidi od nas glumaca, to je ono spolja, to je interpretacija, to je pokazivanje i prikazivanje. A ono što se dešava u samom glumcu, u procesu stvaranja uloge, predstave, atmosfere, ritma, boje i tako dalje, to su one stvari koje u stvari mogu i da posluže da se taj neki zdrav razum u privatnom životu sačuva. Mislim, u stvari su uglavnom ono što mi doživimo u njima. Mi uglavnom od neke stvari doživimo strah ili se uplašimo nje, a ona, Bože, bude jako dobar alat koji nam u stvari pomaže. Sledi Miran san i čiste oči. Gledate Bulevar. Biti svoj i trajati neki su od osnovnih postulata u karijeri Ljubomira Bandovića i tu nema mnogo filozofije. Njegov dosadašnji glumački opus oslobođen je trivialnosti, banalnosti, kompromisa, kvantiteta i svaštarenja. Njegov temelj je mnogo jači jer on smisao bavljenja glumom zasniva na nekim ozbiljnim stvarima koje otkrivamo u nastavku priče. On nije playboy sa naslovnih strana, ni medijska senzacija, ni zavisnik od popularnosti, ni čovjek koji bi sve što je do sada uradio izbanalizovao zarad nekih prozaičnih ciljeva i uspeha sa rokom trajanja. To nije njegov film. Dosljednost pre svega sebi, pa onda profesiji kojom se bavi mu je neprocenjivo važna. Svestan je da za to plaća određenu cenu i zna razloge zbog kojih to čini.
Priča o tome ima još dublju pozadinu, važnu, istinitu, iskrenu i glasnu. Želju da se mirnim snom sačuvaju vrednosti, da se sačuva optimizam, dostojanstvo i čiste oči. Poslušajte. Plaćanje se odvija na nekoliko nivoa, u nekoliko raznih apoena, različite su to i cifre. I, kako kažem, monetarno naravno da plaćam. To što pokušavam u stvari da budem nepotkupljiv i što ne pravim kompromise sa kvalitetom i tako dalje. Novčano to plaćam, ali s druge strane je plaćeno meni. Zato što moj san je miran, moje oči su čiste, moj pogled nema od koga da beži. To su neki veći benefiti života, pa makar bio i vodoinstalater, nego to da li sam ja nekome ugradio švedsku novu cev i uzeo mu 80 evra više. To su svakodnevne stvari. To je kratkog daha i to ne znači ništa. Miran san bi trebalo da nam bude cilj koji će nam kasnije obezbediti dobro jutro. Mislim, treba doći do mirnog sna i kad se do njega dođe, treba umeti sa mirnim snom i znati koje nam je fioke i koje ove rezervoare kojom snagom napunio san. Mene dve stvari obnavljaju u životu, san i voda. Volim da boravim u vodi, volim da pijem dosta vode, a kad je miran san, onda je dobro. Naravno, ne može se reći da sad u moru ovog mraka ja sebe smatram svetlom. Ne, jednostavno, nekako možda čak u ovoj zemlji, u ovom vremenu, veštački pridržavam one žičice u sijelici da bi neka struja kroz mene išla, da bi nešto osjećao. Jer sve zove na apatiju, sve zove na nihilizam, na nije bitno, na ne zanima me. Ima ta horda po internetu, pa čak i po gradu, ima ta horda nekih novih, se zovu hejteri ili kako se zovu, mrzitelji neki, kojima ništa nije sveto i tako dalje. Bunt i jedna krajnost u čoveku uglavnom proizvede drugu krajnost. Zavisi od čoveka. Nastavak priče nam konkretnije definiše način na koji Ljubomir Bandović doživljava svoj posao, ili je možda bolje reći lepotu posla kojim se bavi, a koja mu omogućava da konstantno širi kako lične, tako i granice svog talenta, da se oslobađa i otvara, da rizikuje, prihvata izazove, da istražuje i obogaćuje sebe svakom novom ulogom i novim iskustvima na jedan lak, prizeman i lep način. Stabilnost, odmerenost, jedna vrsta stamenosti koju nosi i vera u sebe, zajedno formiraju njegovo samopouzdanje koje još većim čini radost sa kojom radi svoj posao, do sada ostvareni uspesi i pronalazak svog puta u svakom smislu. Te osobine su mu jako dragocene, trudi se da ih neguje i konstantno oplemenjuje. Zato ga je, kako kaže, lako pratiti. Ja mislim da je to nešto u stvari iz mog privatnog života što sam ja doneo u posao, zato što od malena mi je rečeno nekoliko puta, što od svojih najbližih, što od prijatelja, što od ljudi koji me upoznaju kroz proces rada, rečeno, ajde sad da to formulišemo da gledaoci najbolje shvate, lako me je pratiti, kažu ljudi. E sad, verovatno ta neka osobina mog karaktera se prenosi i na scenu, pošto je ja prenosim. Nisam od tipova koji idu glavom kroz zid, ali nisam ni ziheraš. Volim da rizikujem, volim da se pustim, pogotovo kad vidim da postoji nadogradnja. Ako od nas šestoro koji učestvujemo u određenom projektu, svih nas šestoro ima da kaže ponešto, ideju o tome, jer se organizmi bave svim tim, tu može da se desi jako lepa nadogradnja i ono što si poneo od kuće kao ideju, nisi ni verovao dokle može da stigne uz nečiju pomoć. Treba ostati svoj, treba ostati nepotkupljivi ili već kako god, čvrsto karaktere i tako dalje, ali to ne sme da pojača ego u toj meri da smo slepi za druge ljude. Mi moramo, ja i od mlađih učim. Maltene u ovo vreme kad se menja percepcija gledaoca, sad bolje se uči od mlađih nego od starijih. Stariji su tu za neke osnovne postulate, neke osnovne principe, za one jake rečenice kojima se služimo i sa kojima se budimo i govorimo ih kao mantru pred predstavu i tako dalje. A od klinaca sad može da se nauči u suštini šta njihova generacija više voli da gleda ili šta njihova generacija, na koji ritam oni ustaju i džuskaju i prihvataju sve što im se nudi.
Naredni minuti nam donose još kristalniju sliku poimanja glume i života iz perspektive Ljubomira Bandovića. Osobine koje smo pomenuli u prethodnom delu razgovora ponekad uslovljavaju da on na izgled lako, bez mnogo napora, nosi svoju glumu, ulazi u uloge, osvaja scenu upečatljivom glumačkom bojom, pojavom i ekspresijom. Međutim, toj sigurnosti kojom zrači prethodi veliki rad, razmišljanje, samoanaliza i pre svega objektivnost u pogledu svega što radi, osjeća, nosi, deli i stvara. Pronikao je u važnu tajnu svog posla koja mu je olakšala mnoge stvari i nikada ne trči ispred svog talenta, godina i zrelosti, znajući da sve ima svoje vreme. Zato ima jasnu granicu između uloga koje živi na sceni i realnog života u kome te uloge skida sa sebe. Takav stav i raščlanjivanje, posebno u emotivnom smislu, je jedan od najbitnijih razloga zbog kojih je postao odličan glumac. Moram da ti kažem da sam relativno rano shvatio razliku između scene i života. Scena je logična, redosled dešavanja na sceni je logičan. On je uvek nečija konstrukcija i on uvek ide ka nekom nama vrlo dobro znanom cilju i kraju. Znajući sve to, čovjek raspoređuje emociju, napade, odbrane i sve ostalo što njegov lik nosi kroz predstavu. Kad živimo život, mi prvo ne znamo ni gde je kraj, nismo ponekad ni sigurni ni u kom pravcu idemo, i stvari koje nam se u životu dešavaju vrlo su nelogične, za razliku od scenskih stvari koje moraju biti vrlo logične. Samim tim se nekako udobnije osjećam na sceni, jer što se mene tiče, na sceni nema nepredviđenosti za mene. Ne postoji nešto što može da se desi pa da ja ne znam kako ću da odreagujem. E sad, opet da ne preterujem, sad da sam bogom dan i tako dalje, ali jedno je druga repriza, a drugo je 89. repriza. Kad uloga postane podsvest, kad se toliko uvuče u organizam da ti nije potreba nego da bi je vodio, nego kad je organizam sam vodi i kad se to sve samo od sebe lepo dešava, ne postoji nepredviđena stvar. Taj lik, posle 98 igranja ili 50 igranja, može da se nosi kući i može da se živi na ulici. Samo ako si dovoljno glup, pa tako odlučiš. Nema potrebe za tim, ali nekako to delo dobija našu formu, te uloge koje pravimo. I upravo je najteža stvar zaboraviti je, ostaviti je u garderobi i izaći iz garderobe, otići kući, sve pohvale, sva tapšanja po ramenu i sve to, pola od toga. Skoro me je pitao neko, vezano za nagrade i za, ne znam, dostignuće, za pohvale, za komplimente i tako dalje. Kad oduzmeš objektivnost, kad oduzmeš dobru nameru, kad oduzmeš razumevanje gospodina ili gospođe koja ti iznosi svoj utisak, vrlo malo ti ostane od onog pravog utiska. Uglavnom lovim jednu reč u salvama rečenica koje opisuju predstavu ili moju ulogu i to dižu na ne znam koji nivo. Ja lovim jednu reč koja mi je dragocena tu. Da li je to sporije, pa u odnosu na prošlu ulogu, ili je to nekako jače ili nekako neočekivano. Mislim da su to smernice, aha, znači, ovde sam iskoristio ovaj postupak, napravio sam drugačije nego ovo, fiksiram to da bi znao čemu služi i gde mogu i dalje da ga koristim. Pitanje šta ga je povelo i odvelo putem na kome je sada otvorena vrata Ljubinog detinjstva i upoznaje nas sa dečakom koji je i dalje tu, koji je nekada davno pod jorganom krišom slušao indekse i verovao u viteštvo. I to su neke od najlepših uspomena koje su ga uz sve što je stekao i poneo iz porodice izdefinisale, izgradile i pomogle mu da stasa u pre svega čestitog čoveka koji čuva vrednosti na kojima je odrastao. U tome je verovatno kamen temeljac njegove sigurnosti, onog mirnog sna o kome je govorio. Još uvek sluša tog dečaka, njih dvojica koračaju uporedo nižući uspehe i poraze, sanjajući velike snove, igrajući se, boreći se ponekad sa vetrenjačama, ali uvek na svom putu kojim ih vodi srce, trudeći se da sa drugima dele smeh, pozitivnu energiju i iste takve emocije. Jer definicija suštine glasi biti čovek u najboljem smislu te reči. Sve ostalo je manje važno. Mislim da je to vaspitanje i neki duboki unutarnji dug koji osjećam prema nekim mnogo starijim pripadnicima svog prezimena. Mi smo radnička, seljačka familija i tako dalje, i u njoj je bilo nekoliko bisera koji ne zaslužuju da ja budem nešto drugo osim svega ovoga, ili da idem putem nekim drugim osim ovog puta. Nekako uvek vidim tog dečka od 9 ili 11 godina nedeljom uveče ispod jorgana kako se krije i sluša
202 i emisiju Grafiti, ne znajući da će kod tog profesora nekada studirati. Nismo smeli nedeljom uveče, jer specijalno da budemo budni, pošto se ujutru idu u školu, jel? I onda ja uzmem neki Walkman i sakrijem se ispod jorgana i slušam Grafite 202 koje vodi Vlada Jeftović u tom momentu. E sad, uvek imam neki susret sa tim nekim dečkom. Znam njegove snove, znam, sećam se koliko je idealizovao, koliko je verovao i u viteštvo, i u ljubav, i u dobru nameru, i u pomoć, i u dobre ljude i ostalo. I nekako, uvek mi je on lakmus papir, šta bi on rekao. Ima ponekad i on se postidi umjesto mene, pogleda u zemlju i kaže, mogu si to malo drugačije. Nekako na taj način pokušavam, nema to sad veze, javna ličnost, vodoinstalater, neurohirurg. Određujete na kraju čovek ili ne, ovo ostalo te ništa ne određuje. Postoji jedna ekipa ljudi koji su uvek nasmejani kad sam ja prisutan. Postoji ekipa ljudi, nije sad pitanje da li će neko kaže da sam jedan dobar glumac. Nego je pitanje kad ja čujem da je neko tamo neki mlađi kolega ili možda čak i neki stariji rekao, će da igra Ljuba? Hoću da igram ja. U smislu, vidim po drugima, vidim i u svojoj porodici, među svojim najbližima, da ako ja tog dana ili te godine stvarno imam dobru nameru i dobru energiju i, što kažu klinci, ložim se na to i to me onako ispunjava i tako dalje, to preliva iz mene. Ne idem pa dajem svima, nego jednostavno idem i to preliva. Ima toga dosta, ne znam. A vera da mi to daje, da je to ispravan način, mislim da život kao življenje života, materijalno boravljanje u telu ove naše duše koju imamo, je možda i najsitnija stvar koju možemo da pomislimo za života. Da bi znao kako da živiš, prvo moraš da odrediš sebi zašta ti vredi da umreš. Ako nađeš stvar za koju znaš da vredi dati svoj život, nije teško koncipirati ovaj ostatak. To su stvari za vrednovanje i za negovanje. Samo treba biti otvoren i živjeti sada. Ne juče, ne sutra, nego sad u ovom trenutku i koristiti od toga i davati. Što više daješ, više imaš. U narednim minutima, prednost drugog plana. Gledate Bulevar. Očigledno je da njegov bistar pogled u pre svega unutrašnje ogledalo proizvodi ovakvu priču, ovakav način govora i razmišljanja o svemu što čini njegov život i umetnost kojom se bavi. Dobro poznavanje sebe kao čoveka i umetnika u skladu sa svojim godinama pomaže mu da lakše prevaziđe dileme, sumnje, svoje mane, probleme i nesnalaženja koje ima, ali baš iz razloga što je njegov cilj isključivo kvalitet i rad, brže i lakše izlazi iz nekih senki kroz koje prolazi. Ta jedna jedina namera, oslobođena bilo kakvog senzacionalizma, teatralnosti, težnje za javnim eksponiranjem van posla i medijskom pažnjom, usredsređuje ga na ono najbitnije i pomaže mu da stalno napreduje. Zato ništa ne bi menjao, zato je strpljivost stavio u službu zadovoljstva, a svoj ego u službu uspeha. Dokaz za to je njegova priča o drugom planu i izlasku iz kadra, koja potvrđuje sve što smo naveli. Poslušajte. Najveća greška u mom životu je upravo i moja najveća snaga u mom životu, to je strpljivost. Nekad se tako okrene protiv mene i ono satreme, a nekad je tako moj saveznik i moje najjače oružje, ono, moja najveća haubica. Nisam pravio greške zato što sam u tom smislu, znam da nemam nameru da povredim bilo koga ili da se laktam umjesto nekoga. Postoji reditelj koji se zove Dejan Zečević, on je recimo video kako ume glumac sebe i da izbaci iz kadra. Ako je logika stvari da ja nisam u kadru, zašto bih ja bio u kadru samo zato što sam danas na snimanju? Ne, ovo je njen kadar i ovo je njen. Kaže, ovo mi se prvi put dešava da glumac neće u kadar. Neću, brate, u kadar. I neću jer nije logično, nije za posao dobro. Sumnjao sam u svoje načine, sumnjao sam u svoje odluke, u svoje ideje. Pogotovo kad se nađete ispred PC Edusa, kad se nađeš ispred, ne znam, Bogdana Diklića, Voje Brajovića, Marguda Radovanovića. Ali, u zavisnosti ko je s druge strane, sad nabrajam njih kao najveće, trenutno među živima, uvijek su to dobri,
skromni, pristupačni ljudi koji imaju puno strpljenja, poverenja u mlade i pogotovo su dobri kad prepoznaju čistu nameru. Vjerovatno u meni niko nikad nije prepoznao težnju da budem zvezda, nego sam bio radnik, pregaoc i neki od njih su umeli to i da poštuju. Ja sam benefit najveći video iz toga što mi je upravo sa njihove strane i objašnjeno da je ovo udoban posao. Da ovde ako si pametan možeš mnogo da prosperiraš u tom nekom ličnom i ljudskom na tom nivou, da se bolje i obrazuješ, da bolje ljude upoznaš, da sam sebe iskoriguješ i tako dalje. Sad kad pogledam unazad, ne verujem da bi želeo da se išta drugačije desilo. Ne bi volio ni da se desilo nešto brže, ni da sam već negde gde možda i mogu da stigne. Drugi plan je lutka jedna. Drugi plan je i u životu i na sceni, mislim, zato što je neočekivana pozicija za postizanje gola. Kad utrči Bane Ivanović na korner i kad da go, uvijek je nekako drugačija radost nego kad to uradi Drogba ili ne znam od koga se to već očekuje, ko prima platu za to. Nisam ja neko ko a priori trči u 16 terac da da go. Ja znam svoju poziciju. Ako se otvori kontra i ako vidim da je čisto ispred sebe, pa jok, sad ću da je pošaljem u aut. Gledate Bulevar. Razgovor postaje sve bolji i njegov nastavak nam otkriva još nekoliko putokaza koji prikazani kroz interesantne primere usmeravaju tok Ljubomirove životne priče i čine važan deo njegove ličnosti. Očigledno je koliko je otvoren čovek, spreman da iz svega što doživi izvuče zaključak, zastane i razmisli, sagleda na koliko god može objektivan način. Da shvati šta predstavlja suštinske vrednosti u životu, da svede i kanališe svoju sujetu, svoje loše osobine i navike. Još kao dečak je u okviru porodice imao iskustvo koje ga je naučilo mnogim stvarima, a na koje je posle dodao otkriće da treba pobeđivati sebe i da treba prihvatiti tuđu ruku i rame, a ne stalno biti usamljen na prvim frontovima. Otud onaj drugi plan i izbacivanje iz kadra, jer skromnost kod njega predstavlja dostojanstvo, a ne gordost i predrasude. Evo kako je to naučio. Ja sam sa 12 godina završio svoju prvu strojevu obuku. Mi su stričevi oficiri. I ne samo u smislu deteta kome je zanimljivo da nosi šapke vojske i amblemi njihovi i hoću da mi ušiješ na majicu. Ne samo u tom smislu, nego u toj disciplini nešto postoji. U tom jednoumlju nešto postoji. Dva sata jednoumlja u Srbiji dnevno, mi bi bili Francuska. Mislim, potrti sebe. Šta je vojska? Ja odem iz pozicije recimo srednje, staleški govorim, iz srednje pozicije. Onda to, dođe tamo neki dečko iz Kuršumije koji dolazi sa dna pozicije i onda dođe neki direktorov ili doktorov tatin sin iz Kikinde sa pozicije više. Kako se te pozicije potru prvi dan kad mi obučemo uniforme pre svega. Pa onda drugi dan kad shvatimo da imamo svi iste probleme. Ovde na ovom mestu. I tako dalje, tako dalje. Mislim da kristalizacija sebe kao jedinke i kao posebnosti na bilo koji način ne može da se radi bez potiranja sebe u masi. Ako umem da u masi osetim ritam mase i umem da sa masom zajedno budem u ritmu, to je veća šansa da ću biti individualac nego ako sam a priori individualac i odbijam masu i odbijam njihovo mišljenje. Primeri svega toga kad pobediš sebe. Idem na autobusku stanicu i vodim sa sobom svoju životinju, svoju zver, Maltezera Stojana koji ima 3 kila na onom regulacionom povodcu. I kako prilazimo tamo do onih rešetki, on je malo ispred mene, nekih par metara koliko mu taj povodac dozvoljava. Sad prilazi do nogu neke devojke, ali nije na njenim nogama, nego je tu pored njenih nogu nešto njuška. Ona ga ugleda i krene da vrišti tako da cela autobuska stanica krene, se okrene i gleda šta se dešava sad. Ja sam neki maltretman činim tu. I dok je meni, naravno da je moj prvi impuls, šta glumiš sad, ajde sad. I odmah je to je ton svađe, to je ton sukoba. I dok sam ja par sekundi potrošio da ga privučem sebi nazad, valjda je moj organizam sam to preradio i onda sam se ja njoj izvinio. Kako je njoj bilo glupo. Kako se ona postidela.
To je neki moj podvig koji mi ne daje višak čina na ramenima. Jednostavno sam bio prisutan da prepoznam kako kad pobediš sebe, pobedio si sve oko sebe. Ne može, svi pred iskrenošću, svi pred ljubavlju gledaju u zemlju. Mogu da počnu ovaj odnos sa nekim sukobom i kao ne možeš mi ništa, ali ta svetlost, to poverenje, ta dobra namera, ta strpljivost, mir koji može čovjek u sebi da proizvede, to ne postoji ništa jače na ovom svetu od toga. Dugo sam se ja branio u stvari zbog tog nekog uslovnog viteškog poimanja života. Dugo sam se branio da se vatam bilo kome za ruku. Dugo sam se branio da meni neko pomogne, jer mogu ja sve sam i tako da je. Onako stereotipno posmatranje života. I onda shvatiš koliko je to dar, u stvari. Pročitaš recimo priču o momčilu Gavriću, koji da nije bilo tog Miloša sa Zlatibora i njegovog hladnog šinjela koji je uvek mogao da oseti kad su prelazili Albaniju, ne bi mali prošao, to je inače najmlađi kaplar. I tako da je, ko ne zna. Mora, jedni smo zbog drugih tu, društvena smo bića. Možda nije teško puno da se živi sam, ali kad dođe moment da se umire sam, to je verovatno preteško, to je možda najteža stvar na svetu. Pa i kad si bolestan, a umireš, pa neko ima da te pogleda, pa nisi sam, imaš nečije oči kao ogledalo svoje duše ili tako, ali samoća je stvar u koju se ciljano ide i u koju se odlazi po nešto, po informaciju ili po nešto. A nije nešto što treba da nam bude utočište, nije nešto u čemu treba da se osjećamo udobno ili da se nateramo da se osjećamo udobno. Iz svega što ste do sada čuli, mogli ste da zaključite da Ljubomir Bandović govori, živi i radi onako kako osjeća, slušajući i prateći sebe, ali u normalnim i prirodnim, potrebnim okvirima. Ipak, uprkos toj harmoniji do koje je došao, njegov temperament je buran i impulsivan. Ne prek, ali ekstrovertan, glasan, pravdoljubiv i buntovan s razlogom. On reaguje srcem, jer ga prećutkivanje, taloženje, okretanje glave i poricanje bilo čega čine nezadovoljnim, nemirnim i nespokojnim. Glasno kaže šta misli, šta osjeća, šta želi i smatra da je ta iskrenost još jedan dobar smer ka onom mirnom snu. Posljedica uvek ima, ali ih prihvata jer samo tako može da bude svoj. Ako ne stišava i ne guši svoju reč, mišljenje, stav i osjećaj. Ne podnosim da vidim nepravdu ja. Ne javno u smislu sad da ja budem neki aktivista tu i da pravim bedževe sa svojim likom i tako da. Ne u tom smislu, nego na probi. Pa ne može neko jači da se dere na nekog slabijeg, a da sam ja prisutan i da ja ne reagujem. To jednostavno, ne zato što sam ja to tako sad odlučio, pa ću ja sad da budem da ispravljač, nego organizam mi da reaguje. Znam da ću ja, ako ne uradim ništa po tom pitanju, otići kući slomljen, poražen, da će to tokom noći u meni da se preradi i da ću ujutru da dođem, što kažu, sa kučkom među očima. Ne volim to, nije, ta atmosfera nije produktivna atmosfera. Moramo da budemo otvoreni jedni s drugima da bi mogli da ucrtavamo jedni u druge svašta. Opet moramo da bi ucrtavali, da ostavimo dobar deo tog papira prazan, da bi bilo mesta da neko u nas ucrta svoj utisak i svoju ideju i da nas pokrene na taj način itd. Moramo te dugmiće koji su nam okidači za različite stvari u životu i na sceni, moramo da ih čistimo, da ih održavamo, da proveravamo s vremena na vreme. Zvučnik najpre crkne kad se ne sluša muzika. U nastavku, snagom suza protiv slabosti. Gledate Bulevar. Prethodna tema je otvorila fioku u kojoj su spakovane Ljubomirove emocije, suočavanja, razgovori sa samim sobom, razmišljanja iz kojih se trudi da proizvede konstruktivne zaključke i preispitivanjem dođe do rešenja o ispravnosti ili neispravnosti svojih postupaka, odluka, reči i izbora. To nam otkriva još jednu važnu i intenzivnu boju njegovog portreta, jer on jeste čovek koji suze smatra snagom, a ne slabošću, i koji se trudi da pre svega sebi prizna određene stvari, jer samo tako izlazi na čistinu i može da stane iza svega što se vidi na njegovom licu, dopuštajući da i drugi to vide. To je njegov put ka onoj iskrenosti koju smo pomenuli. Poslušajte. Ja imam jedno prokletstvo, valjda sam ga rođenjem dobio. Na mom licu se sve vidi. I kad sam tužan, i kad sam gladan, i kad sam umoran, i ne mogu da sakrijem nekako, ljudi nepogrešivo znaju kad treba da me pitaju jesi dobro i kad znaju da sam u dobroj svojoj brzini, kad idu fore iz mene, kad držim pažnju u društvu i tako da. Meni su najteže suze
koje mi se dese a posteriori kad sam povredio nekoga. Svi smo mi povređeni u životu i bit ćemo tek povređeni, tako da, ali sad smo navikli da od toga pravimo slonove, to je druga stvar. A od onoga što mi uradimo drugima, uglavnom pravimo muve. Uglavnom kao, ma dobro, nije to ništa. Mislim, jeste, to je mnogo toga. Jer smo mi i sposobni da u drugima vidimo bolje nego u nama. Recimo, primjer, moj ćalac se neće naljutiti sad, ovo što ću da kažem, mislim da će biti i ponosan. Ja sam počeo da suštinski razumijem svog oca i počeli smo da nemamo svakodnevne razmirice onog sekunda kad sam prihvatio da sam isti on. Kad prihvatiš u sebi, možeš ti da pomogneš nekome ko ne zna da mu treba pomoć. Možeš ti ni sebi da pomogneš ako ne znaš gde škripi i koja vrsta pomoći ti je potreba. Tako da u tom smislu kad se zatvore vrata, kad se zaključuju ulazna vrata od stana, kad se skine, kad se ostane u trenerci u pidžami, kad dođe taj organ preko glave ili kad se ugasi svetlo, te momente treba koristiti jer tu nema bežanja, tu nema ni aj se kucnemo, ni aj da zapalimo, čekaj zvoni mi mobil, ne, tu to treba koristiti koliko god da boli. Ljudi misle da suza čoveka čini slabijim, je tačno, čini ga jačim. Svaki kamen koji nosim, čak i da mi je dat, je moj kamen i moje je da ga nosim. Nemam problem s tim. Pri kraju priče upoznajemo još neke delove njegovog sveta u koji odlazi kada se spuste zavese i isključe kamere. Taj svet čine male radosti, važne sitnice koje prijaju, pune baterije, obnavljaju dobru energiju i daju snagu, volju i smisao. Ponekad on pobegne i u bajke i iluzije daleko od realnosti, zajedno sa onim dečakom koji ga prati noseći drveni mač, viteški san i čizme od 7 milja. Nikada to neće izgubiti, jer zna da dok god ima radosti, dok ume da se obraduje, nasmeje, dok mu je stalo, taj dečak će biti tu i sve će biti kao u ovom intervjuu. Sve će biti kako treba u njegovom životu. Odem prvenstveno kući. Mala oaza mira u kojoj čeka poverenje, požrtvovanost i sve ostalo što čeka. To je prvo mesto gde odem. Imam neke svoje tu neke interne kafanice po gradu gde volim da odem. Sve češće volim u knjige da odlazim. Što sam stariji, sve više čitam. I to što bajkovitije i što pomerenije od realnosti, to mi više prija. Muzika, od kad sam mali bio. Muzika mu po ceo dan muzika. Mora da bije nešto, da svira. I noću film. Pred spavanje, makar jedan film. Ne zato što moram, nego zato što jednostavno ko čaša vode, ono. Dugo već mislim da ima smisla samo sanjati velike snove. Umem da se obradujem, umem da se takmičim, da se iznerviram kad sam pobeđen, da mi je stalo. Tako da, s te strane, plašim se da mi nije bitno. Dok mi je bitno, znam koliko sam produktivan i kad me nešto zanima, koliko mogu daleko da stignem, lako učim ili već kako se to zove, ali samo me strah kad mi nije bitno. Da slučajno ne propustim nešto ili da je to bitno nekome kom je bitan pa ja nisam umeo da prepoznam. Te stvari su mi raskorak koji kao, eto, izvinjavam se zbog toga. Prošlo je kroz ovu priču mnogo toga. Mnogo emocija, reči, iskustava, sećanja, mišljenja, smeha, radosti i tuge, mnogo razmišljanja, metafora, analiza, iskrenosti. Svega što čini stvarnost ovog glumca koga čuli ste pre svega definiše to što je čovek. Još dve boje nedostaju na portretu ovog Don Kihota koji očigledno ume da dobije neke bitke protiv vetrenjača. Dve boje koje povezuju sve. Jedna je boja života, druga boja glume. Zajedno čine boju sreće koju stičemo kada pobedimo sebe, napustimo kadar ili budemo u drugom planu, stavljajući život u prvi. Gledali ste Bulevar i Ljubomira Bandovića. Pozdrav do narednog susreta. Četinar neki. Tamni neki četinar. I to nešto između stabla i iglica, ono, kao sivo maslinasto, ali još tamnije, onako. Sivo maslinasto u Norveškoj, pod maglom. To sivo maslinasto je platno, a scena, mislim da, ne znam, tu nešto purpurno nešto izbija. Srećan sam, ispunjen sam, zadovoljan sam i stidim se pred većinom svojih talentovanih kolega koji nemaju priliku da pokažu koliko su talentovani.